Poštovani gledalci, dobrodošli u najgledaniji reality show na ovim prostorima, Nekad i sad. Kad se pogledate u gledalo, verovatno konstatujete da ste sami sebi dosadni koliko ste lepi, koliko ste prijatni, koliko ste zgodni. Verujte mi, postoji rešenje i za vaš problem, jer mi smo tu da vam promenimo izgled za samo 5 minuta. I pre nego što konkretno krenemo na dela, ne zaboravite naš najpoznatiji slogan: zapanjite se i vi. Dakle, pored mene, sa leve strane je stylista Đole, koga, razumeš, svi vole, a sa desne strane je Brica Sekirica. Kad on brija, to nije sitnica. Oni su tu da vam promene izgled za samo 5 minuta. Kao što vidite, nalazimo se u Kučevu, u holu jedne zgrade. Ovde je spisak stanara, a na tom spisku je ime potencijalnog dobitnika nagrade reality showa Nekad i sad. Nagrade određuje specijalni people metak. Dakle, kolega, napuni pištolj. Kao što vidite, people metak stavljamo u pištolj. Iz pištolja Brica Sekirica puca i na taj način određujemo potencijalnog dobitnika nagrade, a to je promena izgleda za samo 5 minuta. Brica Sekirica ne vidi ništa jer je stavio specijalne naočare, ništa nije namešteno, nema prevare, nema laži. Brico, pucaj! People metak je odlučio, Srećković Nenad je potencijalni dobitnik velike nagrade reality showa Nekad i sad, a to je promena izgleda za samo 5 minuta. Zapanjit će se kad mu pokucamo na vrata. Momci, pravac na 6. sprat. I evo nas, pred vratima izazova. 6. sprat, stan broj 31. Nenad Srećković ni svestan nije šta ga čeka i da će mu izgled biti promenjen za samo 5 minuta. Dobar dan, gospodine, dobar dan. Mi smo sa televizije iz ekipe reality show programa koji se zove Nekad i sad. Vi ste dobili glavnu nagradu, zahvaljujući našem people metku, a to je promena izgleda za samo 5 minuta. Šta kažete? Ne, ja ne volim da se slikam. Ne časimo ni časka jer smo na licu mesta. I pogledajte našeg srećnog dobitnika, pogledajte to lice, pogledajte te oči, obratite pažnju na nos, pogledajte i bradu i naravno konfiguraciju lobanje. Rekli biste, ovde se ništa ne može uraditi, ali naravno varate se jer se u reality show emisiji koja se zove Nekad i sad sve može za samo 5 minuta. Prvi tretman za našeg srećnog dobitnika je tretman od strane Brice Sekirice. Evo, naš prvi deo posla je završen. Brica Sekirica je sjajno obavio svoj posao. Gospodine, šta biste izjavili? Izraz na vašem licu odražava neopisivu sreću. Drugi tretman upravo kreće i sada na scenu stupa naš stylista Đole, koga, razumeš, svi vole. Istočnjačka mudrost i balkanska čvrstina, samo snažno i bez veze. Pogledajte taj rad rukom, pogledajte taj rad glavom. Bravo Đole, bravo Đole. Vidi se zašto te, razumeš, svi vole. I pogledajte našeg kandidata, kako izgledao nekad, a kako izgleda sad. I evo, kao što vidite, bili smo kratki i efikasni. Bio je ovo reality show Nekad i sad. Ukoliko i vi želite da u njemu učestvujete, prijavite se. Naša adresa je Čumetovo Sokače bez broja. Dolazimo kod vas i za samo 5 minuta kompletno menjamo vaš lični opis. Pozovite nas i zapanjite se i vi, jer ovo je reality show Nekad i sad.